Da muškarci žele i još je apsurdnije da na nečemu što se zove Profemina postoji panel koji nosi naslov Muškarci govore. Ja sam navikla da muškarci samo razmišljaju i misle, sad će i da pričaju. Dobar dan, nekima i dobro jutro. Želim. Ovako, Nikola Čanak, psihoterapeut i motivacioni govornik, dobar dan. Srđan Dinčić, stand-up komičar, Marko Vidojković, pisac, Aleksandar Radojičić, glumac, Miloš Aranović, urednik sportskog programa B92 i Igor Todorović, modni kreator. Za početak, pitanje, ko od vas zna sinoć Liga šampiona Atletico Madrid-Barcelona, koji je bio rezultat? Radojići zna, vi ostali znate. A, dobro. I još jedno pitanje, pokrovitelj našeg panela je Kazberg. Da li bi više volio da smo sada u kafiću sa Gajbom Kazberga i pričamo o tome šta vi želite, ili vam prija i ovako? Ko još pije pivo? Vidojkoviću? To je jedna strana tema za tebe. Ja sam odabrao da danas sa suprugom budem na Profemina konferenciji, tako da. Pivo me apsolutno ne zanima u ovom trenutku. Vidojković, iskrenost je bila tvoj adut uvek, ili tako? Uvijek, da. Gospodine Čanak, vi ste u svojim predavanjima, prepostavljam da mnogi od vas su neko od vaših predavanja i pratili, ako nisu, ja vam preporučujem na YouTube-u da pronađete, vrlo inspirativna. Koja je osnovna razlika između muških i ženskih želja? I što se mi toliko ne razumemo? Šta kaže nauka? Prvo, da se mi ne razumemo, ne bi se toliko voleli, tako da ne mogu da baš tvrdim da se ne volimo, odnosno ne razumemo. Razlike su suštinske. A to je? Pa prvo, stvoreni smo, budemo komplementarni, da jedni bez drugih ne možemo. Drugo, vi žene, ako me pitate kao komunikologa, imate 5 perceptivnih kanala, zato vi možete sve u glas da pričate i da znate i koji se razmazala šminka i koja otišla mašna na čarapi i šta je koja rekla i koji parfem koristi i tako dalje. Dok mi muški imamo onaj drugi problem, mi na manje kanala komuniciramo, pa izgledamo ponekad malo gluplje ili se bar tako češljamo, a opet imamo neki pragmatizam, mi smo više u levoj hemisferi, tako da mi menjamo svet na daleko. Vi žene to radite iz trenutka u trenutak, vaša motivacija je biološka, mi menjamo svet tako što bi svi bili sjajni selektori reprezentacije, mi bi znali šta bi kad bi bili predsjednici vlade i to, a vi žene znate da sutra treba detetu za užinu 100 dinara i to. Međutim, ima to svoji prednosti. Znate, kad hoćete da je brzo i efikasno, pošaljete muža sa spiskom, on stane pred radnjom, upali sva četiri, utrči, kupi, dođe kući, vi kad odete, ceo dan se šetate po shopping centru, zaboravite gde ste parkirali, dođete kući sa lefantizijazama, otečenim nogama i sa tetovažom od plastičnih kesa, znate apsolutno na svakoj polici gde je šta bilo i koga ste sreli i šta je ko rekao. Ajde, recite mi praktično, ako žena ima 5 tih, kako se kaže? Komunikacijski kanal. Komunikacijski kanala, a muškarac samo 3, to znači ja kada se raspravljam sa partnerom ili svojim šefom... Muškarac nema šanse. Da, šta kao? To je samo iluzija. Aha. Da, kao, ali sam skresao, moja poslednja... A što na kraju razgovora i bilo sa šefom, bilo sa partnerom, ja na kraju plačem umesto njega? Pa zato što ste emotivni. Vi imate ventil. Mi nemamo ventil. Pa dobro, i mi smo pod hormonima, ali malo drugačijim, tako da ja mislim da je ta različitost stresa je malo problem, znate. Zato što vi se ispraznite i onda imate višak oksitocina i onda imate orgazmične senzacije, a mi muški onda moramo kokain. Dinčiću! Ja tek sad razumem ženu. Od piva, od Kazberga do kokaina. Ja od ta trija imam jedan kanal, izgleda sad. To sam htjela da te pitam. I taj mi je sumnji da li funkcioniše, tako gleda. Dinčiću, molim. Pretpostavljam da je strah svakog stand-up komičara da priča na sceni, a u sali muk. U svakodnevnom životu, da li se svi muškarci, da li svi muškarci žele da ih tretiramo kao da su na sceni i da im se smejemo ili šta? Pa ne znam, evo sad, ajde da povučem tu paralelu. Moja žena, na primjer, ona navodno priča da je privuklo to što ja non stop se zezam i to je bilo divno i sjajno dok smo se samo zabavljali.
Sad ima osjećaj kao da živi sa šimpanzom, koja ne radi ništa kako treba i koja non stop se sprda. Bilo je simpatično kad ja na fakultetu njoj malo spuštam tenziju u nekim šalama, ali kad treba da se kupi korpica da se iznese dete iz porodilišta, ja predložim kutiju za mikrotalasnu, to joj i nije smešno. Onda, da, kaže kretenu, ti nisi normalan, pa što izbuši ga rupice gore, nije to, šalim se naravno i sad nisam, mislim, stvarno da je... I tako neke stvari onda kad živiš u dvoje i kad ti nešto zavisi, tipa dete od tog nekog ludaka koji se non stop sprda, onda ti baš i nije sve jedno. I moja žena često kad je kažu, blago tebi, ti se stalno smeš, njoj krenu krove suze, i to njoj nije smešno, ništa više. Od te moje scene koju ja non stop često donesem u kući. A pitanje za sve, vrlo često gitaristi recimo, kad ih novinar pita kako ste počeli da svirate gitaru, svaki kaže, pa čak i Zdravko Čolić koji je pevač, počeo sam da sviram gitaru da bi se dopao ženama. Da li je neki od vas izabrao profesiju pod uticajem neke žene ili inspirisa nekom ženom da bi se dopao nekome, nekoj ženi? Šaranoviću, da li si postao sportski komentator? Ja sam, ne znam, dve moje profesije. Evo ja ću. Pa ne, dve moje profesije, pošto sam lekar po obrazovanju, a sportski novinar po onome što radim, rekao bih da ne znam koja je dalja od toga da bi mogla da bude dopadljiva. Ajde, ovo lekar još i nekako tu kao deluje. Oficir, lekar, sve to volimo. Pa, jel da? Da. Onda ništa od mene. Nisam majkin. Nisam majkin. A sportski komentatori, kada si bio mnogo mlađi, kažeš ja sam sportski komentator, žene to vole? Pa ili se prave da vole, šalim se, pa da, postoji taj deo posla kojim se bavimo, koji ljudi nekako doživljavaju kao wow, tebe znaju, tebe prepoznaju, ali ja nemam utisak da za bilo kakav i ovaj ozbiljan odnos ima značaja to da li te neko video na televiziji ili te sreo u biblioteci, ajde da upotrebimo neko pristojno mesto. A nisam siguran, prosto se nadam da su žene dovoljno normalne da to šta neko radi ne bi trebalo da bude dovoljno fascinantno da ostale osobine tog nekog postanu nebitne. Radojičiću, ti si postao glumac. Ja sam prvo upisao pravni fakultet misleći da ću na taj način zaraditi mnogo para, pa ću onda da će to privući žene. Onda sam rekao, dobro, ajde možda da budem glumac, da budem i popularan i da imam dosta para, onda baš u trenutku kada sam počeo da se bavim glumom, ovde više nema para, tako da sam počeo da treniram. Vidjet ćemo sad, da bi nešto će privući žene, nešto će biti. Bravo. Vidojkoviću, jedan umetnik, pisac, potrebno je da ima i svoju samoću. Da li to znači da kada biraš onu koja će s tobom deliti prostor, biraš i onu koja je sposobna da te ostavi samog? Pa ne bih rekao da sam nešto sad preterano puno birao. Ja sam, ne sam novo, ono, sveže sam oženjen od avgusta, tako da, iskreno rečeno, poslednje tri godine koliko smo proveli zajedno, mislim da retko šta da bih mogao, i to nije stvarno nikakva patetika, nego hvala Bogu mi se to konačno i desilo, jer toliko sam žena promenio da sam se smučio samo u sebi dok nije naišla baš ona prava. I onda stvarno, ljudi, to je to, to je istina. Odjednom, onaj Vidojković od pre, to je samo pola Vidojkovića, sad je pred vama kompletni, celi, 100% Vidojković, koji to ne bi bio bez Vidojkovićke pored njega, bez vezanja. Tako da, svi su bili kad će da se ženiš, pa gotovo večit mladi momak, još ni star momak, gotovo ono. I onda kad je taj procenat verovatnoće počinjao zaista da se smanjuje, da se smanjuje, da se smanjuje, da ide ispod 1%, ja sam bio u fazonu, brate, ti si lud, šta ćeš da radiš? Zato što sam imao izuzetno komplikovan odnos sa svojim čitateljkama. Zato što, znate kako, kada vas dosta čitaju, vi nekako pređete tu fazu mumanja, prosto preskočite je. One imaju utisak kao da te znaju, naročito kada je proza kao moja, dakle da je tu negde prepliče se sa istinom i sa pravim životom, i onda se one jave, ja sam tu, ese, super ti knjiga i tako, i imao sam dosta iskustava koji su fenomenalna, uvek na ivici nečega da budu fantastično i nešto više, ali nikako da se prebaci ta nevidljiva
granica. I mislim da je to i ironija sudbine, jer sam i počeo da se bavim pisanjem dan kada sam prvi put napisao nešto, to je bio mart, ne mogu se setiti koji, 98. baš ovde ispred hotela Metropol, kada sam vraćajući se sa blejanja na faksu, zna kolega kako je, u stvari ti si mlađi, možda sa drugačije, ali, ali ništa, bejeli smo na faksu i tu sam sa kolegom jednim se vraćao kolima i upao sam u fizički obračun sa nekim drugim vozačem, što je tako često kod nas Srba, ali ne u mom životu, to je bio prvi i poslednji put. Zašto? Zato što sam prolazio kroz veliku patnju. Mogu ja sad da pričam da je to bila životna kriza, kriza identiteta, da je to bilo da li ću nastaviti da studiram, užasno me nerviralo posle demonstracija što se sve to završilo i tako dalje, ali ono što me najviše razvalilo to je što je moja prva veza našla novog tipa i to tu na faksu, svi smo bili kolege i to nisam mogao emotivno da izdržim. Mislio sam da ću potpuno poludeti, udarilo mi je na sujetu, znači kako može ona da ima novog tipa posle mene, zar nije posle mene potop? I tako sam napisao prvu priču. Dakle, i ne mogu reći, prvi roman je opet bio inspirisan mojom nesrećnom zaljubljenošću 92. znači u drugoj godini srednje škole, tako da je i tu jedna žena bila muza, ali to ništa nije novo. Mislim da je, zapravo to jeste poenta svačega što čime se mi bavimo sa više ili manje uspeha, to jeste da se na neki način dopadnemo pa pre svega lepšem i dominantnijem polu, jer mi u suštini jesmo malo razvijeni majmuni i mi i vi, tako da u suštini i zato ta agresija kod mužjaka čoveka toliko izražena, baš zato što nema dovoljno mozga kod gomile muškaraca da bi se dopali ženama na neki drugačiji način, ali zato treba razmisliti kako ta sila funkcioniše i u onom drugom smeru, to je zašto se neki žele pale pa i na to. No dosta sam oduzimao vremena, mislim da sam odgovorio na jedno 3-4 pitanja u ovom jednom odgovoru, da ću da ostavim sad sve da otkrivam, mislim ima još to. Ja sam očekivala potpuno drugog Vedojkovića i pitam se poslednja 2-3 minuta šta se desilo sa čovekom, a on se oženio. Još jednom čestitke. Umesto svih čitateljki tvojih romana. Hvala i čitateljke su oduševljene, to znam, poznam. Većina žena ovde su zaposlene žene. Neke od njih su i šefovi na visokim funkcijama. I dalje smo evropska država i u Evropi, po Americi žene i dalje imaju manju platu nego muškarci, a vrlo često mi kažemo više volim da mi je šef muškarac nego žena. Šta vi kažete? Da li podnosite kad vam je šef žena na poslu? Pa evo ja ću, pošto od poslednjih 5 ili 6 godina mi je žena šefica. I kako ti ješ rano? Pa okej. Okay. Mislim, sad ja mogu da kažem da je strašno, nije, mogu bi da se izjedam. Ne, zaista je okej, okay, pa ne, nekako ja mislim da je to malo, zaista jeste fenomen, to da je Srbija u blagom zaostatku, to nije fenomen, ali da je u svetu ta disproporcija i dalje takva, meni zaista nije jasno i ja sam ono, napisao sam ti i generalno to govorim, koliko god glupo zvučalo, ja jesam feminista. Ja sam vas pitao... Ko još ode feminista? Vidojković? Dinčiću, nisi? Jesi, dobro. Ako žena kaže jesi. Ali upravo zbog toga što živimo ovde, recimo, jedna od stvari koje sam uradio svesno i namerno je različito sam vaspitavao decu. Imam dečaka velikog, stvari momka, verovatno me lupio da čuje da ga zovem dečakom, koga sam vaspitavao da bude fin i pristojan, ubeđen da takvih ovde strašno nedostaje i da je na tržištu to mnogo kvalitetnija ponuda. I imam ćerkicu koja je bandit, ali mojom odlukom bandit i nekako mislim zaista da je dokle god se te neravnopravnosti do kraja ne izgube, mnogo bolje da bude bandit nego da je svako jaše i da svako može onako kako hoće. Tako da, bravo. Eto, aktivan pristup tome je pravite ćerke bandite, ja sam u to potpuno ubeđen. Ta generacija neće dozvoliti da ima manje plate, slabije uslove,
Bravo. Probleme sa šefovima. Znamo da većina muškaraca su, čak i kad su grozni muževi, didni su očevi kćerki. Mnogi od vas imate kćerke. Šta je to što vas tako kćerke inspiriše? Šta vi to želite od kćerki? Šta one u vama bude, a mi žene ne umemo? Ajde, Todoroviću, ti si iskusan otac jedne kćerke. Jeste, ja sam iskusan otac. Ne znam da li se čujem, čujem se, jel? Iskusan otac, ali i dosta devastiran otac. Ta tri kanala koja pominjemo prestaju da rade kod mene. Došlo je do neke ozbiljne problematike, moralo bi se reparirati. Ona je, mislim, je unapredila šesti kanal, ona nema više pet. I ona, neovisno o tome čime se ja bavim ili šta bi ona trebala mene da pita, ja sam tako jedna skrajnuta osoba, dosta, onako mogu da osvojim taj kao domen glupsam.com, što se nje tiče, ali valjda da bi joj se dopao da ona kaže, evo, u njemu imam neki role model ili whatever, onda ja se trudim da taj glupsam.com pretvorim u nešto drugo. Ali inspirativno jeste što upravo to što se priča, tom nekom buntu koji one imaju, toj sposobnosti za komunikaciju, da kačimo na više kanala sve informacije, i neretko se desi da je ona ta koja kaže, jesi video to i to, a da sam ja video možda pola prve slike. Tako da je korisna i u tom smislu, dođe kao neki istraživač, novinar. Dinčić, Radojičić, isto očevi ženske dece? Pa da, ne znam, lepo je. Samo što će ja da pokvarim to dete, to je samo problem. Što, kako ćeš da ga pokvariš? Pa tako što ona dosta, već samim genima, i nisam baš nešto predupredio svoj, da ona će morati da shvati jednog dana da je mama u redu, ali da će za tatu trebati malo strpljenja. Da objasni prvo u školi čime se tata bavi. Ja se nadam da će neku razredu imati tatu mađioničara, da ne bude njen tata s najčudnijim zanimanjem. Oj, pa dosta je komplikovano, pošto ona sad već sa dve godine dosta liči na mene, da klima to malo ponašanje, oće baš onako kako ne treba, a imaće tih pet kanala na mamu i onda će sigurno pre ili kasnije da dođe do kuršlusa. I na primjer sad mama pokušava nešto, pošto sam ja stalno na putu, češće s mamom, ja sam non stop na nastupima ili negde na, ko zna gde, na nekim tipa profemina. I onda je mama tamo nauči nešto i onda dođe tata i napravi brdeću uopštu. I onda, ja znam da to ne treba. Naprimjer, mama je naučila da se ne penje po namještaju, onda ona se popne po namještaju i samo kažem, kad je mama kaže ne, da ona pokaže css kao Spider-Man. I onda kad ona uradi css na mamino, nemoj se penješ po krevetu, mama dobije tik ovako, odmah i zna koju tu glupost nauči. Onda ona jedva čekaju da ja odem na nastup neki. Mada bi to radio verovatno i s muškim detetom, sad ne vidim šta sam ispričao. Čekat ćemo. Gospodine Čanak, pa, stručna analiza. Malo glupo zvuči, nema stručne analize, nema. Se razumemo, ja sam otac sedmoro dece, tako da... Ko mene ne pomaže struka. Tako da sa četiri ćerke mislim da sam kompetentan da kažem, opustite se i uživajte da izvučete štetu. Mislim, to je jedino što mogu da kažem, jer ja sam možda najhendikepiraniji ovim novim zakonom po kojim se ne smeju fizički kažnjavati deca, zato što drugačije ne znam kako bi... Ne sme ni svoje, to tako su više... Slušaj, ali primjer radi ovim mlađim očevima, doduše ja imam tu dijapazon, jel da, od 30 i koliko, 6, 7 godina uzrasta do 3 godine uzrasta, znate, tu morate biti svesni jednoga, da bilo kakvo nadmudrivanje ne dolazi u obzir, kad tada ćete shvatiti da su oni u pravu. Znači, dobro je šlihtati im se unapred. I druga stvar je ta da to sasvim neki drugi vremenski kontekst u kome ta deca žive. Vozili smo se i vole da pevaju dok se vozimo, imamo troje male dece, supruga i ja, i jednog trenutka mala od 2,5 godine iz svoje stolice nazad kaže, kad ćete vi prestati da se blesavite, tako da... To ako misliš da stand-up komičar ima problem, imaju ga i ostali, znate. Međutim, da se vratim samo na onaj ozbiljni deo, a to je da suštinski ta razlika ne postoji, da se mi razumemo. Postoji problem u populaciji, prvo onih 97-98% ljudi koji su mediokriteti i koji su kao ličnosti nezreli. Prema tome, možete biti muško ili žensko, šef, kao odgovor na kolegi postavljamo pitanje, i da nemaš nikakav problem sa šefom ako je to osoba koja je zrela, koja nema problem sa sobom. Problemi sa drugima su uvek ekspresija problema sa sobom, pa i ono što ste videli, porodično nasilje, ono što je kolega prikazivao, je problem nekoga.
koji nije spreman da to reši sa sobom, da mu treba psihološka ruka, kao što upiremo prstom na ljude oko sebe i kažemo ovaj mi je za nešto kriv, iako je to pravna formulacija, da li odgovoran. Ja da nisam se onom budalom oženio, ko zna da bi bio kraj, da nije šef blesav, šta bi ja sve napravio i tako dalje. Uvek eksteriorizacija je posledica nespremnosti da se pogleda neprijatnim činjenicama u oči. Meni nešto fali, ja nisam kompletan. Biću malo vulgaran, meni ne može da se digne i zato žena dobija batine. To apsolutno zaboravite kao bilo kakav izgovor. U životu postoje odgovori i izgovori. Odgovore traži svestan, samosvojan čovek, traži odgovore na pitanje kako da budem bolji, kako da unapredim odnos i to. Ja sam, nažalost, imao brodolome u životu i mogu vam dati savet, to možete i u našim knjigama čitati i tako dalje. Stvar je vrlo jednostavna. Život je plivanje uz maticu. Ako prestaneš da mlataraš, ako prestaneš da plivaš, ako prestaneš da radiš na sebi, ne ostaješ tamo gde si zateče, nego te matica nosi gde hoće, potapa, nasukava i tako dalje. I ako svako jutro, to je isto i svojoj ženi ili mužu, se ne udvaraš, ne kažeš da voliš, da obožavaš, ako ne nađeš tri nova razloga zašto je to pravi izbor za tebe, ja, kad ta ćeš se probuditi i pitati šta radim s ovim krokodilom u krevetu. Prema tome, to su činjenice. Isto kao što je činjenica da ta zaljubljenost ima određeni hormonski status, bavio sam se biobehavioralnim poslom u životu, ima određeni hormonski status i ne može da traje duže od 14 meseci. Prema tome, da si se zaljubila u modu, da si se zaljubila u čoveka, u umetničko delo i to, ako se ne zanavlja emocija, presuši. Ako se ne promeni kvalitet, evo savet kolegi koji je od avgusta u braku, jel da, ako se ne promeni kvalitet toga, bit će old news i samim tim onda imate onu sliku od maločas gde je onaj pored troje dece, jel da, koje mu je izrodila i žene pored sebe gleda tuđu guzicu, ali to je tako. I to ne obično, nego ono u koju može se parkira bicikl. Da. Evo jedno pitanje koje je problem svih udatih žena ili one koje žive sa partnerima. Kada muškarac dođe umoran posle posla kući, sa nastupa ili za ateljeja ili sa, ne znam, sa televizije, da li želi da ga žena pita šta si danas radio i kako ti je bilo ili više voli onu koja ćuti i postavi večeru i to je to? Kako da izbjegnemo ono pitanje šta te se tiče, nemoj sad i ti da me daviš. Ajde, Vidojkoviću. Sveže oženje, da li voliš ili ne? Ne znam, to je stvarno čudno pitanje, zato što, mislim, već 3 godine ono, sve delimo, svaku informaciju, najopuštenije živimo kao jedno ljudsko biće iz 2 dela, muškog i ženskog, prema tome. Drugo, ja nemam posao, znači, ono, lakše je, ubrzo ću ponovo izgubiti ovaj koji sam kratko imao, tako se čini, pišem knjige, tako da kad odem uvijek je nešto zanimljivo, ide i ona sa mnom, tako da nisam nešto kompetentan, sve o svemu pričamo, sve delimo i prosto zajednički prolazimo kroz tu ono, zajedničku avanturu, eto. Znam, ne bih se nikad našao u situaciji da se dođemo nekle umoran, a da me žena samim svojim prisustvom i svojom energijom automatski ne odmori i ne ulepša mi život. Mislim, kad ti sad zamisli kao dođeš gajbe i kao, ne bih onda bio u braku. Znači, muškarci žele da im ja želim da, da mi život ostane kako je sad. Eto, znači, da je sve okej. Okay. Uopšte nemam ono... Nikada nisam imao potrebu prvo da živim sa nekim, pa onda ako se ta potreba pojavila, a dovoljno sam mator i nije to kao bilo posle 2 dana, ajmo kod matičara, ne, nego je potrebalo dobrih par godina, tako da to je sve rezultat jednog evolutivnog procesa kod mene da imam jedno apsolutno pojačanje u svemu, nadam se i ona, u svemu što radim, eto. Moja žena se zeznula što se nije udala za Marka. Da budem savjetodavac, znate, 4/5 naše ličnosti je podsvest, a podsvest se pokreće na 2 poluge, bol i zadovoljstvo. Pri čemu je to zadovoljstvo de facto ono čemu težimo, od bola i neprijatnosti bežimo. Ako hoćete da stvarno budete, da kažem, u cukerpiksli, da budete na strani pozitivne percepcije, a da komunikacija teče, onda eventualno pitajte šta ti se danas lepo dogodilo. Na taj način paktirate sa podsvešću. Ponovimo, šta ti se danas lepo dogodilo?
radije ću pričati o tome šta je bilo lepo. Ako me pitaš šta si danas radio, 99% su šanse da ćeš mi izvući kajlu i da će krenuti lavina toga sećanja koju najrađe da sahranim. Sećanje, bio sam sa onim smorom, odrađivo sam, otaljavao ono i ono, bio s onom budalom, svađao se s policajcem, nisam našao parking i tako dalje. Radojičić, šta ti ne želiš kada dođeš sa premijera ili predstavi ili snimanja filma, te žena, bilo ona majka, supruga, devojka, ljubavnica, pita? Ja zato živim sam. Ne želiš nikad ništa da šta pita? Ne, pa zavisi koliko sam umoran, koliko sam nervozan. A kako ja da procenim koliko si ti nervozan ili umoran? Da li da ćutim ili pitam? Pa to jeste poenta. To je isto kao i kod muškaraca, kada treba da pitaju žene, pa nisu sigurni da li su u PMS-u ili nisu, ili da li pa sada treba nešto da... Pa da, muškarci to ne umeju, mislim da muškarci ne umeju da procene. I onda nekad misle da žele da ih žena pita kako si proveo dan, i onda on krene pa se priseti svih loših stvari, kao što je već rečeno, i onda prosto sva ta nervoza izađena videlo i onda ispadne. Ja mislim da prosto meni je draže kada sam umoran i nervozan da imam nekog pored sebe s kim mogu da ćutim i da ne govorim ništa. Na osnovu ovog razgovora ja zaključujem da svaki muškarac želi da se oženi. Kad se Vidojković oženio, znači da to svaki ipak podsvesno želi. Da muškarce treba pitati kako, šta ti se danas lepo dogodilo, ajde sad vi pitanje iz publike. Prepostavljam da svaka ima svoju neku nedomicu, gospođo Kosanović. Dva sina, muž, sve, šta vi ne znate još? Je jednu jedinu stvar da se muškarci pitanje ne znam. Ajde, molim vas, možete, ali ja možda najbolje. Možda najbolje, Miloš, pošto ti ceo život se muvaš po tom sportskim krugovima. Šta je tajna? Gde je ta vaša fascinacija tolika i zbog čega fudbalom? Aman. Znači, u mojoj kući zeleno, zeleno, stalno je na ekranu. 11 trči vamo, 11 trči tamo. I neku loptu jure. Mislim, kaži mi, molim te, u čemu je tajna tog fudbala? Tako bi psiholozi rekli da je dobro što je zeleno. Moglo bi da bude mnogo neprijatnije da je neka druga boja kao pozadina. Pa sad ja stvarno imam jednu onako, ajde, možemo da je nazovemo i seksističkom teorijom. Fudbal je najpopularniji sport zbog toga što je najjednostavniji sport. Ako stvari pojednostavimo još malo, on je najgluplji sport. Ima pravila koja su beskrajno jednostavna, koja se ne menjaju, funkcioniše sa minimumom neočekivanog, nepredvidivog i neobičnog. I mislim da je prosto ovom našem trokanalnom mozgu, ili kako je već definisan, blizak. Lepo je to, glupo je, prazno je, jednostavno je i mi to volimo. I čini mi se da bi nešto sofisticiranije verovatno nama bilo komplikovano za praćenje, a verovatno vama mnogo primamljivije. Ne, ali zaista to kao, kad pogledate popularnost sportova kod žena, odnosno ako uzmete taj udeo jedan drugi pol, u fudbalu je to najdrastičnije, to je naša stvar, jel? Ako tako postavite stvari, mislim da se jako uklapa u teoriju da smo mi malo to... Od jednostavno i do priglupački, kako zgodite. Izvini, namestio si mi se na penal, to vam je ko Lala što uživa u grupnom seksu, znate. Možda zabušava, tako je i sa futbalom, znate. U futbalu ako se ne postigne gol ili nešto, uvek je neko kriv. Pa ste, igrao sam futbal jednom periodu u životu i uvek je bila varijanta nisam ja, jel da, kriv je onaj što mi na vreme nije centrirao loptu i tako dalje, tako da ima i tu nešto. A i gol je veliki, pa je malo teže promašiti. To je, ja mislim, tajna zaista, te velike naše fascinacije fudbalom je u njegovoj praznini. Hvala. Još neko pitanje iz publike, izvoli. Hvala vam prvo na svemu, da su za fenomenalni ste. Od danas više volim muškarce. Dovoljno za jedan panel. Interesuje me šta je ono što najviše može da vas iznervira što žena uradi ili pita? Da li ima nešto simptomatično kad te pita pa te pogodi u živac ili uradi? Ajde, Todoroviću, ti em što radiš sa ženama, em si najduže oženjen. Bravo. Ono što mene izbacuje iz takta je, na primer, ako je to moj privatni deo života, treba nešto da se uradi, šta god da je to, bilo banalno ili jako ozbiljno.
i na tom plenumu centralnog komiteta dođe se do ideje, ali je to kada se kaže, a šta ti misliš, meni se kovrđa kosa. Jer ako smo sve to kao uradili, onda valjda moje mišljenje je tu negde inkorporirano. To je ono što me nervira. U privatnom smislu. U poslovnom smislu imam tri stvari koje mi kovrđaju kosu, to je rade ondulaciju. To je dužina haljine, od toga imam problem, jer sam spoznao kod žena, radeći s njima, da postoji, na primjer, element materinskih kolena. Mislim da je ovaj plastični hirurg promašio tu temu, jer moglo i to da se vidi šta znače materinska kolena. I druga stvar, da šta god da ja kažem, ako ja mislim da je bolje ovo, pritom ja se trudim da budem negde objektivniji, da ne kažem da je nešto nekome odgovarajuće, a da nije, da se uvek vratimo na početak priče, na onu startnu poziciju, ja bih roze haljinu, da smo dva sata razglabali da ta roze nije prava. I treća stvar, imam problem s mladama, ali to je jedna duga priča i mislim da ću napisati o tome i knjigu. Mladama, kao mlada... A reci bar jedan deo problema, molim te. Kako? Reci bar jedan deo problema sa nevestama. Pa, sticajem okolnosti, veljda u zemlji u kojoj živimo, to je neki veliki ono icebreaker životni, da se desi ta mlada, i imamo različite kategorije. Sirenu, princezu, zavodljivicu, red carpet, šta god to sad, sve smo navežbali. Ja obično kažem svakoj od njih, ali ja moram da vam kažem nešto, sutra kada se probudite, bit će samo dve stvari eventualno promenjene. Imaćete neki prsten plus, i imat ćete neko prezime plus, sve isto, pritom, ne znam, ne mora ni to da se desi, ali suština je u tome da one žele tada da budu neko drugi. Ja pokušam stalno da objasnim, ne treba da budete niko drugi, tog dana treba da budete vi u punom sjaju, ali je ideja da one budu te, ne znam, varijante, na primjer, ako su gledale previše serija, filmova, na primjer, Sara Jessica Parker je neka vrsta te nevestinske ikonografije, ima taj oltar, ona je vrlo visoko postavljena i ona ulazi na ta centralna vrata, na bočna ulaze ove druge zvezde. Ali sama. Jer ona u principu, ta njena slika na venčanju je najznačajnija. I jako je teško objasniti, ali vi nikada niste nosili takvu haljinu. Saplešćete se, pašćete, neće proći sve kako treba. I to su, na primjer, takve rasprave da ja posle toga na pitanje da dođem kući i da kažem da me moja žena pita je li bila ona juče, danas ona mlada, ja sam spreman na razvod, tog sekunda. Vidojkoviću, da li si ti nekada razmišljao kako će kad si bio mali, kako će da izgleda tvoje venčanje i kako ćeš ti izgledati? Ono što znam svakako, to je da mi je uvijek bio ideal da nađemo ono pravo. Ja mogu vam reći kako je to bilo, bili smo nas dvoje, bile su kume. Dakle, ja sam toliko feminista, sam imao i kumu i niko više, i onda smo, kad se to završilo, seli u kola i otišli u Austriju da gledamo Offspring i Prodigy, to nam je bio neki trip. Nikakve te ono procesije... Ništa sirena venčanice. Kako? Ništa sirena venčanice. Znaš šta je sirena venčanice? Ništa sirena, nemam pojma. U svakom slučaju, dobro je da nisam išao u trenerci, jer evo sad sam došao u trenerci, ali sjebao sam nešto leđa, tako da imam... Obukao sam farmerke, pokušao sam, ali sam se vratio u trenerku. Ali mislio sam u jednom trenutku da li ne, ali sam išao u NoFX majici u farmerkama, eto, mislim, kao... ali ima nešto što sam sad razmišljao dok ste vi pričali, ovo me mnogo zanimljivije od toga kako je bilo moje venčanje, a to je, ipak sam 7 godina radio kao izvršni urednik Playboya, i radeći na takvom poslu, sarađujući sa iskreno, sad mislite, možete se čuti neku priču sa nekog slikanja i snimanja, ne, nisam bio ni jedan put na snimanju, trudio sam se da tekstovi budu moj deo posla i imao sam tu sreću da do samog kraja i budem tu, ali što se tiče saradnje, neverovatno je ono, ljudi se dele na kretene i na one koji to nisu, i bilo je kretena i među ženama, ali i među muškarcima sa kojima sam sarađivao. Bilo je tuča, pa nema šanse da ovde ima neko iz Atika medije. Bilo je svega i svačega, tukle su se kolege, sećam se, kad smo se bili preselili dvojica, mislim, što se tiče
redakcije Gracije, tamo je uvek sve bilo onako mirno, kada mi prođemo i sve je bilo manje više okej. U Playboyu Maksimu je bilo koleginec i one su bile fenomenalne za saradnju. Zaista nijedna devojka, odnosno žena koja je radila u redakciji Playboya, art direktorka ili u Maksimu isto art direktorka i urednica fotografije, sve je bilo super za saradnju. Međutim, opet bilo je i drugih stvari, a to je kad su došle direktorka i njena sestra na čelo kompanije, kad je počelo to sve da ide nizbrdo, onda sam video kako je imati i ženu šefa. I to, i kako onako, je? Teško je bilo. A šta ti je bilo teško? A pre toga je bio Italijan šef, tako da... Mislim, znate i sami. Igar se smeje. ne znam se šta je gore, tako je. Ne, pa mislim, zaista ne bih to mogao da delim na muško i na žensko. Ko zna me malo bolje, zna da sam iz antropije, u suštini nije mi nešto mio ljudski rod, Bog zna koliko. A svi smo zajedno u tome, i muškarci i žene smo u tom kolektivnom zločinu protiv ove planete. I nema tu neke velike razlike, ali zaista bih hteo da koleginici iz redakcije pohvalim, ono su na kolege koje su se, neke od kolega su se zaista ponašale, kako se pežurativno kaže, kao histerične žene u nekim situacijama. Pazite, to su mesečnici, tu su rokovi, imao sam nesreću da sam jedno kratko vreme radio u dnevnim novinama, tamo je tek pako, ali su se i tu žene pokazale efikasnijim i sa obe noge više na zemlji, jer su prosto redakcije kojima sam bio bile takve da sam imao sreće s koleginicama, ali muških histerika je bilo ipak više sada kad promotavim. Ti si potpuno zreo da se zaposliš na RTS-u, vidim ja. Lidija, pitanje imate. Šapim tamo neku lepu reč za... Markova šarenica. Ja imam jedno pitanje, samo da se zahvalim. Prvo, Marko, on je odnedavno kolumnista našeg časopisa Lepote i zdravlje. Ja vama treba da se zahvalim. Hvala. Tako da je to još jedan od razloga zbog čega treba da čitate Lepotu i zdravlje. A ja sam htela da pitam, ono što me stvarno zanima, i pošto ste vi tako nekako super iskreni i jako mi se svi dopadate, voljela bih da vas pitam, kako rešavate konflikte? Kad dođe do konflikta sa partnerkama, mislim, šta je najbolji način? I stvarno bih voljela da čujem različite mišljenja. Pretpostavljam da niste, mislim, nismo svi isti, pa kako u takvim situacijama? Evo, mogu ja da nastavim ovaj prvi, pošto sam pričao o tome kao da je to, mislim, to jeste iz bajke, ali neverovatno je, dvoje ljudi kada žive zajedno, naravno da uvek postoje situacije, i to je u stvari, nije to neki veliki izazov, nego ako dođe situacija, i uvek je ta situacija dolazi od mene, jer ja sam taj koji je histeričan u našoj varijanti i taj koji je sam sa sobom predugo bio zvezda i superstar, i umem neki put da se ponašam kao razmažena, reći ću, plavuša, ali vrlo brzo uvidim tako nešto, vrlo brzo uvidim tako nešto i mislim da je ljubav ta koja rešava sve. Znači, dva puta izbrojim u sebi do 10 i skontam ono da sam kreten, ono se do sad zaista nijednom nije ponašala kao kreten, tako da blago meni, ali kada vidim da se ja ponašao kao kreten, zaista umem da to lociram i umem da zapravo razgovorom, supruga, ja imamo, to svima vama da preporučim, imamo inače svoj interni jezik, koji samo nas dvoje znamo, dakle, tako čim pređemo na svoj interni jezik, odmah sve probleme možemo da rešimo. Kakav je to jezik, naravno, nikada nećete saznati, ali vi gledajte da sa svojim nekim, kada dođete u taj stadiju da imate svoj interni jezik, kakav god on bio, da li zvučio vanzemaljski ili bebinski ili životinski, tim jezikom kad se ubacite u taj vaš jezik koji vas prati sve vreme, tu se rešavaju svi problemi. Tako da, kada dođe do nekog problema, ja samo se setim u kakvu priču treba da uđem, i kada ta tvrdoglavost izađe iz mene, a u ovom slučaju to vrlo brzo ide, sve rešeno. Gospodine Čanac. Pa, kad se u pitanju konflikti, samo dva aspekta imajte uvek na umu. Prvo, da konflikt ima tri nivoa, i da može da preskače nivoe, i da ljudi u konfliktu mogu biti u različitom nivou konflikta. Prema tome, za nekoga je zezanje, nema veze, šta si zapela, sad je to, ne znam, važno i tako dalje, a za vas je to da li će biti prljavo roze ili će biti, ne znam,
kakva breskva, ne znam šta, je suštinsko pitanje tog trenutka. I to je onda eskalacija konflikta. To je onda varijanta uopštavanja, to ćete prepoznati uvek. Čim je varijanta ja tebi uvek, ti meni nikada i tako dalje, da znate da ste već na klizavom terenu. A što se tiče bračnih konflikata, treba uvek zgrabiti parče papira, napisati znak pitanja. I reći, rekao doktor Nik, ajde da vidimo zašto se mi to svađamo. Ako se svađamo zato što nam prija mirenje koje nam unapređuje seksualni život, ja vam preporučujem, bar tri put dnevno se svađajte. Ali ako je konflikt zato da mi po hiljaditi put kažeš da sam stoka, da sam ovakav, da sam onakav i to, ajde da budemo pragmatični, se dogovorimo kako da podelimo plazma televizor koji smo dobili od kumova na venčanju i da ode svako svojim putem. I koliko god ovo moglo ovako da zvuči trala lala, to je suština, znate. Isto kao što se može taj konflikt menadžment primeniti i na svakodnevni posao, poslovni život i na život u ulici i tako dalje. Šta se tamo ocepidlačite, ne znam, možeš misliti parče zemlje ili ne znam šta, ja? U zemlji u kojoj je neko isteran sa zemlje, sa ognjišta, u zemlji u kojoj za nekoga je to metafora svih patnji u životu, a za tebe je to parče zemlje, možeš misliti. Tako da, konflikt management je jedna ozbiljna stvar, ali u svakom slučaju, prva stvar je prebacite iz desne hemisfere, pošto većina smo desno ruke, iz desne hemisfere, znači iz emocije, prebacite odma u pragmatizam. Odma papir i olovku ili odma nekakva kvantifikacija. I nemojte nikada pod tepih nema veze, vreme leči, ovo, ono, jel... Samo nagomilavate, ja to zovem sistem hrasta, znate, grane jake, vlažan sneg i tako dalje, i onda šta se desi? Jednog trenutka pukne. Ja? Na žalosnoj vrbi se to ne dešava, isto kao što vi žene znate, ako sad prospem kafu ili ne znam, pepeo padne, odmah očistiš, ako ne, danas, sutra, jednog dana kažeš, ajde, idemo, menjamo stan. Lakše je nego napraviti veliku spremu. Marina? Pa ja moram aneks jedan za Srđane. Koliko ti si duhovita osoba? Koliko ti humor pomaže da rešiš ove stvari o kojima je doktor Nik pričao? Da li se ona smeje? Pa ne, ako ja krenem sa humorom, onda mogu samo da pogoršam. Dosta teško svađati se sa šimpanzom koju sam spomenuo na početku. Ja izbegavam konflikte, jako retko se pokačem, ali uglavnom bude konflikt se desi oko tih nekih stvari gde je ženi nešto previše bitno i ona bi sad polemisala o tome, a ja, meni je sve, možeš misliti. I to je isto da se nadovežem na njeno pitanje. Najviše me nervira to kada ima potrebu, bar moja žena, ne znam kako ostale, da previše priča o nečemu o čemu nema potrebe da se priča. Zaista nema potrebe da priča. Evo, klasičan primjer je to, ja sam na nastupu u Ljubljani, što je nekih 600 km od Sremske Mitrovice, gde živimo, zvoni mi telefon, javlja se moja žena i kaže, Srđane, pa se boji grbljavine. Šta te? Rekao, šta? Pa se boji grmljavinu, radi nešto. Preko, daj mi na slušalicu da je kažem da nema potrebe. Šta da radim sa psom 600 km koji se boji grmljavine? I ona bi sad pričala o tome, šta, kako se pas boji grmljavine 45 minuta, ja se tresem, tamo treba da izađem pred ljude da pričam nešto. I onda im ispričam to. Onda to nju nervira, što ja pričam to što ona priča kući. I onda se to tako vrti non stop, ali eto, lepo je. Uglavnom, najbitnije je da osjećaš slobodu neku, to nek bude ono što ja želim, naprimjer slobodu, ali kad si u braku, da bi bio slobodan si samo onda kad ne ugrožavaš nečiju tuđu slobodu. I sad kad si u braku, a onako, da bi bio slobodan onako kako ja zaista hoću, to bi značilo da natovarim Tamarin sve moguće obaveze na grbaču, da ona u jednoj ruci drži dete, da radi milion stvari, da bi ja radio sve onako kako ja hoću, i onda to ne može. I onda kad nađeš neki kompromis i nešto između, da budeš i ti slobodan, a da nju ne zatrpaš i obrnut, onda je to tek... može da se funkcioniše i ne dolazi toliko do konflikta. Znači, žele slobodu. Ja mislim da je Srđanov sad ovo praktično bio uvod za anketu koju smo imali tokom trajanja ovog panela. Mislim da će biti super da zajedno prokomentarišemo rezultate. Ja sam znao, pa sam namerno. Jeste. Mislim da si pogodio, bar moj odgovor, ali hajde da prokomentarišemo. Šta je po vama najčešći uzrok zbog koga su muškarci nezadovoljni u vezi ili braku? I evo, najžešći rezultat, 37,5% je nedostatak kvalitetne komunikacije, zatim 17,9% loš seks, 21% različite interesovanja i stavovi, finansije 14,3%, ljubomora 8,9%.
Šta mislite o tome? Pitaćemo vas isto tako i drugo pitanje. Muškarci govore a šta mi želimo, a šta po vašem mišljenju muškarca najviše iritira kod žena? Najviše procenata, skoro pola, kaže da je to insistiranje da ste uvek u pravu, to je da smo uvek u pravu. Zatim 26% kad ga poredite sa drugima, 10% kad podcenjujete njegove obaveze i kad izbegavate otvoren i iskren razgovor, 5,4% je svega odsustvo smisla za humor. Ali evo, insistiranje da smo uvek u pravu, da li vas to stvarno najviše iritira? I da li to radimo uopšte? Odgovarao na ovo pitanje. Ako ja sad kažem ne radite, vi ste reći radimo, uvek radimo. Radite. Kaže. Da, od onog prvog dela ankete definitivno nedostatak kvaliteta komunikacije, ali ja zaista mislim da, profesor je to mnogo bolje objasnio, ali jedini odgovor na koji ne može da se kaže aha je ništa. Odnosno šta je ništa je, mislim, najpogrešniji pristup, jer naravno je po dobro, ako je ništa, pravit ćemo se da je stvarno ništa, nema pravljenja. To ništa je neko veliko nešto, znate vi mnogo bolje nego ja, da je vaše ništa kompleksnije od svih objašnjenja ovog sveta. A što se tiče ovog, što se tiče druge ankete, odnosno drugog dela ankete, meni je to super, to super, uvek u pravu. Ja nemam problem s tim, zaista, to su dva različita pristupa mnogim stvarima, mnogo analitičniji, kompleksniji i ozbiljniji, verovatno ovaj vaš, ovaj naš je onako lajc. E, ovo sa procenom obaveza, to je stvarno ozbiljna greška. Te gluposti koje su nama jako bitne i koje vama deluju, znači ja kada saopštim da sam išao da operem kola, kao da sam ih nosio na leđima, a ne odvezao se 100 metara i ovi ljudi oprali kola, nekako ne očekujem da na to reakcija bude aha, nego nemoj da znači, stvarno, kao da neko, zadivite se to kao oprali kola, to nije mala stvar. Ne. To neko, čini mi se da te naše glupe stvari vama deluju glupo. One možda jesu, ali... Znači da se zajedno, da vas razumemo. To ja bih voleo. Igore, da li želiš ti nešto? Aha, na temu komunikacije. Ono što ljudi ne svadaju, odnosno znamo mi sve to, ali nismo ni semantički sebi formulisali, je to da je komunikacija pre svega razmena energija. I taj, razviti taj osjećaj u komunikaciji, u suživotu, da pleksusima osetiš ili eventualno doživiš tu auru, da znaš kad je trenutak, kada je taj disproporcija, ona čitav dan radila i kao ništa, zezala se po kući, ja pravo kola. Mislim da je to vrlo bitno i ono što fali u ovoj drugoj anketi, a mislim da će se bar muški ovde prisutni složiti, a to je da muškarce veoma iritira kad se žene spremaju. Zato što, vidite, postoji jedna prirodna nepravda ili možda privilegija vas žena, a to je da jedino u ljudskom rodu žene su po defaultu lepše nego muškarci. To u životinskom svetu ne postoji. Reproduktivna funkcija je dominanta, prema tome uzmete petla, uzmete kokošku, uzmete pauna, paunicu, fazana, fazanku, vi ćete videti o čemu pričam. Uzmete Italijana, jel da, koji to kompenzuje peruškama i tako dalje. Ali u svakom slučaju, znači, u gro slučajeva, žene su naši šetajući bilbordi, oni su naši izlozi i tako dalje. I kad god je impresija, kad god je impresija da se ona zbog nekog drugog doteruje, skockava, ili već kako se to zove, da, onda smo mi i nesvesno ljubomorni. Ja sam, recimo, učinio sebi uslugu, ja sam moju ženu naučio da kad god se nešto doteruje, retušira i tako dalje, da kaže ona to radi zbog mene. Ja sam sklon da to ne verujem ako je to samo kad izlazimo, ali ako nije kod kuće u zarozanim trenerkama, pocepanim čarapama i tako dalje, onda sam sklon da verujem da je to stvarno tako. A pošto smo mi trokanalni, nama je lakše da vam poverujemo nego vi nam. Među i jedne zbog drugih. A šta mi ne mislimo, većina muškaraca, naročito da kad smo u braku, umeju ženama da kažu najlepša si bez šminke i tako. Da vam verujemo ili ne? Da. Da? Da. A bolje da verujete nego da se svađamo. Aha. Jesmo ispucali vreme, jesmo. Jeste, ručak je već spreman, u experience zoni se svašta zanimljivo dešava, ja ne znam da li sve da otkrivam, ali tamo ima
i raznih i astrologa i numerologa, pa za svakog po nešto, tako da raspitajte se. A uglavnom potrudili smo se da ova profemina bude drugačija. Ja ću vas samo zamoliti da pogledamo još reklamni spot našeg zvaničnog vozila konferencije Forda. Uzmite što više možete svakog dana. Više snage, više efikasnosti. Nova Ford Fiesta sa EcoBoost tehnologijom pomaže vam da stignete dalje. Za više informacija posetite naše salone.